I pozdrav svima i dobro došli u dugo najavljivani video šta kupiti za 100 eura, mladima stiže 100 eura od države, to jest država im vraća što im je uzela kroz druge dadžbine, ali nećemo filozofirati o tome, nego pričamo kako da kupite, šta da kupite. Odgledajte video do kraja, daću vam detaljne opcije, bukvalno 5, da kažemo, paketa opcija šta možete da kupite itd. itd. Ali prvo da krenemo od najbitnijeg pitanja, a to je gde da kupim kripto, tek sam početnik levo-desno. Dakle, mnogo se komplikuje sa ovim pitanjem, ali pokazat ću vam najjednostavnije i najbrže. Možete naravno koristiti ecr.rs domaćnu menjačnicu gde možete da pozovete, da pitate i tako dalje. Morate naravno da uradite KYC proveru. Šta je to? Pa to je da pokažete vaš neki lični dokument, jer jebi ga, takav je zakon. Ono što je aktualno kod njih sada je da za kupovine između 10 i 15 hiljada imate ovaj neki kod SRB 100 evra i može prvi 100 korisnika da iskoristi do 8. februara, imate na njihovom Facebooku. Tako da to vam je jedna opcija. Druga opcija, koja je trenutno možda i najlakša s obzirom da rade kartice, je preko CEX-a. Dole vam je link za CEX, dole će vam biti link za sve i sve detaljno opisano, tako da slobodno to čitajte. Šta to znači? Pa to znači da ćete platiti recimo ovoliko. Ovo je neki procena. Znači, ovo je za povlačenje para, to vas suštinski ne zanima, ovo vas zanima 3%. Dakle, platit ćete 3%, ovo 1,5 je samo ako ste iz Velike Britanije, verovatno niste, tako da 3% provizije, dakle na 100 evra, to vam je 3 evra, nije strašno. E sada, želite da povučete taj novac negde, da tradujete, dakle i ovde će vam biti potrebno ono isto pasoš ili lična karta da završite kompletnu registraciju, ali ovde radi. Ovde radi od 2016. Tako da nema potrebe za nekim filozofiranjem, hoće Binance, neće Binance, mora ADV cash, ne mora ADV cash, čas radi, čas ne radi, da li radi Visa, da li radi Mastercard, ovde radi, 3% je provizija, nije strašno i radi vrlo, vrlo brzo i prilično ok. E sad, ono što je takođe bitno je što ovde možete da kupite naravno Tether, a to je digitalni dolar koji možete prebaciti na preporučen Binance ili KuCoin, linkovi takođe dole, gde onda možete da kupite valute koje vam predlažem. A na CEX-u, mislim, možete vi i na CEX-u kupiti BTC, ETH i još neke valute, ima ih samo manje, tako da možete ostati na CEX-u u zavisnosti od valuta koje želite da kupite. Dakle, vrlo lagano preko Mastercarda 3%, sasvim ok. Na CEX-u možete isto da menjate, kao što sam rekao, neke valute, imate glavne, imate za fiat, odnosno za realan novac, dakle, stvarno ima puno valuta koje možete i ovde da menjate, ali kažem, ako želite na Binance, bukvalno možete da povučete sredstva i to preko USDT-a, preko Tron mreže. Zašto je to jako bitno? Pa zato što preko Tron mreže kada povlačite, vidite na ETH-u 40 dolara je fee, preko Tron mreže je dolar fee. Onda odete lepo na Binance, idete tamo na depozit, ovde nađete Tether i ovde izaberete mrežu, kažete hoćemo Tron, on će vam ovde izbaciti adresu, kopirate adresu i onda ovde prebacite Tron adresicu i to je to. Dakle, nije komplikovan proces. 3% ovde, to je nekih 3 evra i ovde 1 dolar, da kažemo, eto, 4 evra vas ova avantura košta. Dakle, za 4% ste ušli i prešli ste na menjačnicu sa mnogo parova, ukoliko želite, ukoliko ne, ostanite ovde. I imate treću opciju za kupovinu, to je TTRS, uživo možda kupite od nekog, tu čak može da bude i sa 0% naknade, znači gledajte ovde šta ima, pošaljete poruku itd. itd. Imate razne gradove, negde čak i nema provizije, negde čak ide provizija u vašu korist, tako da možete i preko toga da završite sa 0% provizije, dakle ima i to, sve ima, nije toliko teško. Tako da, samo malo strpljenja. Idemo sada na najbitniji deo, a to je šta kupiti. Do sada ste videli kako kupiti, a sad idemo šta kupiti. Opcija 1, nazvana sigurica, to je 50% Bitcoin, 50% ETH. Nema mnogo filozofije, ove valute su tu jako, jako dugo, bit će tu jako, jako dugo. ETH pogotovo ima veliki upgrade ove godine koji bi trebalo da se desi. Bitcoin, ako gledamo celo tržište, uglavnom najmanje padne u odnosu na sve ostalo, mada u bear marketu BTC zna da pada preko 85%, ETH je znao da padne 95%, ali ne očekujemo to ovog ciklusa, barem ne u tolikim merama tih padova. Svakako, ovo je jedna od sigurnijih opcija i to je opcija gde ono,
Nema mnogo razmišljanja, pola tu, pola tamo i to je to. Opcija 2 je po meni ETH ekosistem. Dakle, odlučili ste se, zanimljiv vam je ETH, zanimljivo je šta se sve tamo dešava, možda pratite DeFi, možda ne itd. itd. ali želite neke sigurne projekte iz ETH ekosistema. Dakle, ovaj video će se više fokusirati na te neke sigurnije investicije u odnosu na možda gađamo neke hidden gems, tako da za sad idemo na sigurnije. Što se tiče ETH ekosistema, 50% bih ovdje stavio odmah u ETH, 25% LINK i 25% MATIC. Zašto ETH? ETH je ekosistem, glavni coin ETH, vrlo jednostavno. LINK je Oracle rešenje koje koriste apsolutno skoro svi projekti za price feeds i tako dalje, za povezivanje realnog sveta i blockchaina. Dakle, LINK će biti tu jako, jako dugo, sarađuju sa Googleom, sa mnogima, partnerstva na sve strane, tako da bit će tu. Matic je layer rešenje koje suštinski treba da nam donese to da jednostavno transakcije budu brže i jeftinije, sve više integracija vidimo na Matiku, Uniswap integraciju vidimo itd. itd. Tako da i Matic će, verujem, biti tu. Idemo dalje. Alternative ETH, možda imate ETH, možda imate BTC, imate dovoljno, nećete, ne zanima vas, možda mislite da neke alternative imaju više šanse za skok, i evo, zato za vas sam pripremio ovo. Dakle, ovo su četiri možda najpoznatija blockchaina pored ETH koje su kao alternative ETH-u. Cardano 25%, Solana 25%, Luna 25% i AVAX 25%, odnosno ako je to 100 evra, to je 25 evra. Zašto ove valute? Cardano, iako ono mnogo puta razočarao, ove godine bi trebalo da se dese velike stvari, veliki upgrade, tako da bi to potencijalno moglo dosta dobro da utiče na cenu. Solana, dosta poznata, veliki VC fondovi upali u nju, dosta popularna što se tiče NFT-eva, tako da Solana, verujem da će preživjeti možda neki bear market. Terra Luna, zanimljiv ekosistem, sve više raste. Imali smo neke kontraverze u posljednje vreme, imaju jako za sada uspešan Luna, odnosno Terra UST, dakle dolar koji se izdaje na Luna blockchainu, tako da Luna bi trebalo isto tako da preživi sve i svašta. I AVAX je tu, u zadnje vreme je dosta skočio, pa pao, tako da potencijalno isto ima skoka, ima dosta razvoja i kod AVAX-a, tako da to su neke ETH alternative. Ima i drugih, ali ove su za sada najveće, kažem, idemo opet na nešto sigurnije opcije. Idemo dalje, gaming, ukoliko želite gaming, ovo su tri po meni najsigurnije opcije, Engine, Mana, odnosno Decentraland i Sand. Sva tri imaju ozbiljna partnerstva, sva tri imaju ozbiljne timove, stalno se spominju, radi se itd. itd. Dakle, verujem da će biti jako uspešni. Sand ima igricu koja radi, Mana ima ceo svoj onaj Decentraland koji isto tako radi, velike kompanije kupuju, da kažemo, zemljište ili da kažem prostor u tim metaverse svetovima, tako da bit će to jako popularno. Engine je tu jako dugo, jako bitna partnerstva, tako da verujem da će i Engine biti i dalje tu i da ima prostora za rast. Tako da ovo je opcija za game. Ovo je opcija koja nije za mene, ali nisam ja bitan, tako da svakako će ljudi gledati u što da ulože. Tu su meme coini, nešto što je potpuno meni neobjašnjivo kada koristimo mozak, dakle da coini koji nemaju apsolutno nikakvu svrhu, nešto postižu i jednostavno Shiba je imala najveći skok, iako ste uložili u nju, na početku mogli ste najviše da zaradite, tako da bez obzira na sve, ovi coini će sigurno imati neke pumpe u narednom bull marketu, verovatno čak i zajedno, tako da eto, koga zanima tako nešto, malo rizičnije, mislim da Doge, Shiba i Floki će verovatno ostati tu i neće, ono, da kažemo, nestati, pogotovo Doge koji je, eto, Elon Musk ga malo gura levo desno, tako da onako malo je ozbiljniji od ova dva, ali ako Doge skače, verovatno će i ovi skakati zajedno s njim, to je jednostavno nešto se stalno dešava u kriptu. Tako drugari, eto to je bilo to što se ovog videa tiče, nadam se da je bilo korisno, pišite vaše komentare dole, ostavite like, pročitajte obavezno, deskripciju, sve ovo što sam pričao, bit će napisano, linkovi za menjačnice itd. sve to što je potrebno, također bit će dole. I to vam je to, hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem klipu.